Sasvim slučajno, radnici koji su kopali da bi otklonili kvar na vodovodnim cevima na starom sajmištu su našli ovu kutiju. U njoj je pismo vašeg oca. Neke note. Vi ste mene s nekim zamenili. Okupacija iz osnova izmenila naše živote. Isak Vajs je svoga sina odveo kod Brankovih na selo da ga zaštiti, verujući da će da mu spase život. Vi ste, znači, uvereni da sam ja Miša Vajs. Ajde. Ima, ajde. Dobro. Evo vidiš, prepoznala me. Nisi mi rekao da mi nismo braća. Vi ste Jevrejin? Ne znam. Zaista ne znam. Sine, taj logoraš, to je bio moj otac. Šta je bio? Zločini se ponavljaju, zločinci ostaju nekažnjeni, a ravnodušnost sveta ostaje. To mora da bude veličanstveno. Doći će pola Beograda da nas čuje. Treba samo da odeš na to mesto i vidiš bez spomena, bez pravog obeležja. Pa tamo je stradalo hiljade ljudi. Ej! Gde smo to stigli, profesore? Judenlager Zemlin, logor za Jevreje i za vas, Cigane. Boga mi, jezivo mesto. Kompozicija koju ćete sada čuti, pisana je na ovo mesto. Dok ta muzika postoji, postojat ćemo i mi. Zapisao je kompozitor Isak Weiss.